Dobro večer i dobrodošli još jedan neovlašćeni Vozi live. Večeras sam, dok te drugi ljubi neko. Šalimo se, naravno večeras nisam sam, sa mnom je Simin, brat od tetke koji se zove Uroše kako? Miško. Miško, dobro večer i tebi, možeš spustiti tu ruku. Evo, pozdravio sam. Miško je tu sa nama da radi defektaže online, pošto je Sima trenutno... Na moru. Ali znaš kom? Pogledaj. Sima je trenutno u akciji, ne može da se vrati. Brani. Mi smo danas poginuli Bojan Stevanović, Kani Lingus, Uroš, Assassin, Ašanin... Zove komora. Poginuli smo na sajmu korišćenih vozila, samo moment. Alo, dobro veče, dobri moj. Komora, ja sam takođe sila. Jeste. Da. Kao i uvek, grmimo jako na sajmu. Jeste, neovlašćeni paket i sve zajedno. Nego kako. Želim ti srećno putovanje, čuvaj mi se, obavezno uzmi vozi neovlašćeni paket i vidimo se u sledećem live-u. Ćao, mili. Ćao. Ubrao sam u aparaturi, našao Torex T30 kovani. Neovlašćeni vozi paket, ljudi. Akcija ne traje večno, postanite član, skinite i instalirajte vozi aplikaciju pomoći na putu, postanite njen član i imaćete nekoliko paketa Vozi RS, Vozi Evropa Max i Vozi neovlašćeni paket. U Vozi neovlašćenom paketu imate gomilu pogodnosti, sem toga što je najbolji odnos cena i kvaliteta u neovlašćenom vozi paketu, imate sledeće države koje uključuje paket, samo trenutak, kaže ovako, teritorijalno pokriće Grčka, Severna Makedonija, Bugarska, Crna Gora, Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Albanija. Između ostalog imate šlep sa prevozom putnika, manju popravku do 100 evra, rad servisera, hotelski smeštaj 48 sati, nastavak putovanja, šlep vozila kao usluge u Srbiji. Neograničeno, manja popravka na kolima i parking, naravno, kao i još dodatnih stvari. Barging. Kako postati član Vozi aplikacije imate u opisu mog Instagram profila, u opisu ovoga, u opisu ovog četa i u, naravno, samoj aplikaciji. Tako da, ljudi, šta vam kažem, bolje sprečiti nego lečiti. Da se vratimo na našu tematiku današnjeg sajma. Bili smo puni entuzijazma danas, prepuni entuzijazma, iako neke stvari nisu išle onako kao što smo ih mi zamislili, mi smo uspjeli da briljiramo, možda najviše u svemu tome je doprineli su Uroš Ašanin i Bojan Stevanović, Kani Lingus, kao što znate. Napravili smo najjači štand na sajmu. Tvrdim, nepobediv sam. Naš Kristijan Golubović je rekao, to je naš štand. Naš štand da ima usta da govori. Rekao bi, tvrdim, nepobediv sam. Dođite na štand, pogledajte Reels na Instagramu, vidjet ćete malo preview svega toga ili pregled svega toga. Dođite na štand, moći ćete uživo me pitati bilo koju defektažu, bilo šta što vas interesuje oko kola. Imate priliku, 4 dana sam na sajmu. Iako moje privatne obaveze iziskuju da ne budem ni jedan jedini dan na sajmu, bit ću sva 4 dana, nisam ja ni zvezda, niti bilo šta, već privatne obaveze traže svoje. 4 dana smo tamo, produženo je radno vreme sajma, čini mi se da je do 7-8 sati, tako nešto već, verovatno jeste. Na prvom spratu, tačnije nivou na ulazu, tako da, ljudi, dođite da se upoznamo, da se slikamo, da se ispričamo. Imat ćete priliku da vidite dva neverovatna rivala na našem štandu pokriveni su, otkrićemo ih sutra u toku dana, u subotu nam je žurka, Golden Noise dolazi svečano, tako da ćemo i ovog puta otvoriti za zvanično sajam, nezvanično, neovlašćeno, kao što i stoji u našem opisu poslovanja. Kako ste mi vi, šta radite, dobri moji večera, sad kad smo ispričali sve ovo, trebalo mi je nekih 10 minuta. Šta radite, kako ste,
Imate li kakvih problema? Mogu li ikako da pomognem? Niste valjda uterali auto od onog tvog druga koji je drugara, nije drugara, u stvari je drugar koji duguje pare? Jeste, da, poslao sam onu sliku, ti znaš o kome se radi i znaš koji je auto, ali nisi video drugi. Boki, da li mogu dobiti mausa da ovo prelistamo i što ti kažeš, nemoj, ispašćem. Sam, dok te drugi ljubi. Zapratite F1 slike na Telegramu kao i ostale profile koje... Pazi samo ova dva dugmeta, znaš što se desi ako ih stisneš sa strane? Vraćaju. Evo ovako, da vidimo, pošto smo sami mogu, nadam se da ću moći sve da pročitam. Puk i dleto skidaš lager, brate. Sa puk i dleto skidaš lager. Čuk i dleto. Da, pa da, trudimo se. Tako već 5 minuta gledamo Mirku u sliku, zajeba me čovjek Emil Beda. Kako, druže moj, nisam, pričaj, šta je problem? Jel ideš na Overboost Užice, Ponikve, Overboost Racing Team, 402 metra? Nadam se da ću stići. Moći ćete da vidite i Overboost Racing Team na istom nivou gde smo i mi. Oni imaju svoj štand, tako da dođite, podržite braću, podržite ekipu, podržite priču. Pozdrav za Ivana Terzića. Kolegu najjačeg, Mazda 214 HDI Mišinje, top auto za uzimanje. Pozdrav na Mirka i Miška od Saška iz Niša. Pozdrav Saša Ristić, pozdrav za kolegu. Kaže, majstre, koliko mi je koštali dijelovi za remont Peugeota i 106.1.1 benzinac remont Peugeota kompletnog ili kako? Sačekajte s pitanjima, čovek je tek počeo snimanje, Marko Šljivar. Dobro veče, Dragane Matiću, Dragovo. Dragan Matić, Dragovo zove na veliku žurku Bojana i Uroša i mene. Sad ću vam reći kad, u stvari posle ću vam kažem kad. U stvari pošto ne znaju ljudi lokaciju, Dragan kaže da dođemo 37. 1.4 HDI, odličan video, samo pazili Mariju, slažem se. Mirko, pitanje jedno, zamenio sam glavu motora, bregasto, set kvačela, turbinu Eger, očio sam DP20 TDI, da li bi ispao idiot da ga sad provam? Da, naravno da bi, ostavi auto i vozi. Da li je Marijana završila građevinsko majstorske radove na nozi? Nije, nisu takvi radovi, u pitanju je čipovanje, stage 2, pravimo kiborga. Mirko M32 u Corsi neće prvu rikvrc, ali samo kad je hladno ulje zamenjeno, ne znaju do čega je. Vrlo prosto, Marko, ako automobil ugašen, samo ovo uradi, izađe. Ako auto ispred na parkingu, ako ugašen auto ide u prvu rikvrc, a upaljen ne ide, menje se tkvačila. Šarmantna dva momka, da. Miško! Soći rakate, djavte beton. Astraha, 1.7 auto izgubi Vuču. Kada ide uzbrdo, upali se lampica, auto sa ključem, tada se ugasi nakon 5 do 10 sekundi, onda normalno ide sve, javlja se ponekad, promeniti filtr goriva, proveriti dotok goriva. Majstore, koštali delovi za remont Peugeota, benzina za 93. Buzard, Falkori. Čega remont kompletnog automobila ili kako? Nije valjda dobro, to smo pročitali. Moj mehaničar, dobar ortak, mi reče da mnogo gledam neološenog Mirka. Pozdrav za majstora Desert Fox 513, pozdrav za brata koji prati, podržava našu priču već dugo. Imam problem, brate, BMW 46 320D, piši COA, Mirko, dobro. Jel smeju bezobrazna pitanja na sajmu kad dođemo? Smeju. Odlično ti, evo ga, brat je odgovorio DS. Aj, tu je Brane Jaćimović. Dobro veče. Gdje ste izbjeglice, šta se radi, dobroveče Brane. Jel idem na Overboost, odgovorili? Daj da vidimo, idemo dalje. Zanima me tvoje mišljenje na Golfu 6, planiram ga kupim ako imamo napraviti recenziju ovog polovnjaka, Golfa 6. Dobroveče na cicku. Golf 6 konkretno... Uroše, smo snimali Golf 6? Jesmo, ima klip na kanalu. Ima klip, u suštini, dobra kupovina. Bez greške kupovina. Kupio sam Opel Astru, dobro. 1.3 Multijet, 6 brzina, da li sam pogrešio ili ne? Hvala, veliki pozdrav. Nisi, Stefane, pogrešio uopšte. Odličan izbor, odličan auto, odličan motor. Mirko, benzinac, slabo prima gas, neće ide preko 3.500-4.000 obrata, ali moguće da je do EGR-a. Benzinac, konkretno, proveriti pritisak goriva pre svega, pa onda ostalo.
Matiz 08, mišljenje ništa specijalno, Kanturina, Mazda 2.2 dizel može, mada je mnogo bolji izbor 2.0 benzin. GTI, sedmica 2.0 TSI, mišljenje dobro, loša platforma, dobro mišljenje, ja bih ga kupio i tražim da kupim. Hoću kovani klipovi, karike, klipnjače, sve što je u motoru osim radilicu. Pa nadam se ovako ofrlje, metodom ofrlje oko 2-3 hiljada evra. Kupe 323, 170 konja, 2001. Kupuj. M47 ili M47, uvek motor sa prednje strane, lanac sa prednje strane, nikad sa zadnje. Mirko, uskoro se vidimo u Genexu. Marko Pribočki. Marko, jedva čekam, ako stigneš na sajam, dođi na sajam, bit ćemo tu sigurno. U BiH nema više popusta na registraciju. Eto, vidiš, Mirko Astra H, hatchback 1.9, 150 konja, manuelac mišljenja, u pitanju je Fiatov motor 1.9 JTDM, multijet, tako da nekoliko puta smo pričali o tome i zaista mnogo dobro. Druže, kad ćeš da vidiš moj B6 u Karlovcu? A, Daniele, dobri moj, nadam se kada krenemo za Grobnik ove godine sa našim dobrim Zoranom Kastratovićem, najboljim, da ćemo se vratiti. Koliko iznosi veliki servis za Golf 5, 2.0 TDI, 4Motion, ne bi trebalo pređe 350 evra. GTI, sedmica 2.0, rekli. Ulize, 2.0 JTD. Ništa specijalno, u suštini može da se kupuje, se vozi. Isto kao i svaki Fiat. Pozdrav iz Slovenije i Srbije, automotoholik Daniel Dakić. Pozdrav za Daniela. Kaki vam je ovo RoboCup u pozdini? To je Miša, Simin brat, koji je stigao iz Crne Gore. Pozdrav Mirko, pozdrav Nemanja Mladenović. Jel zna nešto da kaže ovaj sinovac pozadi ili samo zapisuje i bije? Zapisuje i bije isključivo. Veliki servis, rekli, pozdrav, da li se zna kad će Adam u live? Pejoviću, gde si Pejoviću? Dobri, vrate, napaćeni, pomalo pošteni kao što sam i sam. Adam mora dođu u live, ali to će biti specijalan live samo za membere. Do koliko uveče šljaka sajam, da vidim, da smislim nešto. Mislim da je do 7 ili do 8 sati, nisam siguran, zaboravio sam. 1.8 motor kod Astra G, benzin ili dizel? Vjerojatno misliš na benzin. Mišljenje Mercedes GLK, pogledaj obojene, molim te. 2012, 2.2, menjač malo trese pri paljenju leru, da li je normalno? Ne, nije normalno, apsolutno. GLK ne... Nije normalno. GLK, ovo je 2.2 ili 2.1, OM651. Ne bih baš kupovao to, kao polovan auto. Peugeot 307, 1.6 HDI, trza u vožnji, dobro otresa, nekad se ugasi, regulator pritiska goriva. Prvo, pa onda filter za gorivo, pa onda sve što je do goriva. Prešlo to su manju brzinu, ostao oblak crnog dima, pa onda EGR, pa onda redom. Ali nije strašno, sve zajedno opravka, nemaš pređe 70 evra. Cicko, dobro je, smiri se sad, ajde, postao si faca, ali smiri se, vrat. Ali znaš šta je najjače, on kao da zna, ali vanzemaljac je, znaš? 100%. Jer ja kad god sam sedao ovde, nikad dok nije upaljena kamera, on neće dođi ovo da radi. Mercedes V212, samo restyling kupuju, Renault ulje, Honda K20, nemoj bre, to sipaju u Honda ono što treba sipaš u Honda. Sima se pretvori u mačku, pozdrav prijatelju, mišljenju Mercedesu ML-u, ML320, ima klip, onaj beli, jel tako, ima klip na kanalu, gledajte klipove, Nissan 1.6, snimamo sledeće nedelje, Daniele, u suštini vrhunsko mišljenje o Nissanu. 1.4 MPI izbegavao bi, uzeo bi 1.4 TDI. Golf 4, na što treba raditi pažnju? Na vlasnika, buraz, na vlasnika. Ta četvorka prešla pola miliona kilometara. Ja najče nam je onaj klip o četvorci. Četvorka, čovek iz senke. Pozdrav iz Švajcarske, Đorđević Nebojša, pozdrav za Nebojšu našeg brata, koji takođe podržava našu priču i produkciju. Hvala puno, Dragan Matić. Šta kažeš, bolje pivo u flašu ili točeno? Kako kažeš, tako će da bude. Nemoj, molim te, da nemoj bre. Kako god ti kažeš, Dragane. Kako god ti kažeš, ja ću se potrudim s momcima da vidimo, da isplaniramo ako nema trke Formule 1 koju streamujemo.
Ako nema snimanja, da dođemo. Vidio sam da je bio džus, vidio sam da je bilo gomila ljudi. Mnogo mi je drago zbog toga, zato što pravu priču širiš na pravi način i zato što si pravi čovjek, Dragane. MLV 164 održavan s 3-0, uzimaj, tako je. Da li uopšte kupovati dizele, ako će ih zabranjavati? Neće to kod nas na Balkan doći bar još 20 godina, tako ćemo se navozati. Mi smo tek internet dobili prošle godine. Da, što kaže Bonki, mi smo tek internet dobili prošle godine. Kada izađeš i izlaz Karlovac, nešto pojedemo, popijemo lakše do grobnika. Tako je, Daniele, može, može. Potpuno, potpuno, dobar plan. 207 auto za početnika, da. Fiat Bravo, zadnji desni, koči slabije, zamena klješta, pločice, da li je do diskova ABS-a, samo to dobro zrači, iskoči i promeni, brate. Oba diska istovremeno, obe pločice istovremeno. A uvijek kad sam sam grme komentari, znaš? Ajde vidimo. E90, 318D, M47, da. Imamo klip o tim motorima, Miljane. Imamo klip o motorima. Pao bre. 2.0 TDI, 2.000 obrtaja, nekad secne, a seku normalno nastavi, šta može bude. Koje ubrizganje, conrail ili pumpa dizna, piši. Trza u leru, ponekad kad upalim klimu, ne trza više, šta možda bude. Miško, ajde večeras ti je, brate, probijenje leda. 2.0 TSI, trza u leru, ponekad, ponekad. Ali kad upali klimu, prestane. Kaže, proveriti svećice. Ako je do 8, imam neke obaveze u Stark Areni, pa taman da ostajem. Aj ti meni ispričaj, Adame, šta ti sve imaš, brate, pa da vidimo mi da li ti dođi, bre, čoveče, dođi, bre. Šta je bolje po tebe za početnik, uključujući cenu održavanja Grande Punto, 1.3 Multijet ili Peugeot 307? Bukvalno nećeš pogrešiti i da uzmeš Peugeot i da uzmeš Grande Punto, ja bih uzeo Grande Punto, konkretno malo jeftiniji za održavanje. Volvo 2.0 turbo benzin automatik, nemam iskustva, ne znam. Kakvi motori su dobri, koje sportove pratiš, pozdrav. Stipe Majić, nemam pitanje o autima i kakvi motori su dobri. Koje sportove pratiš, pozdrav. Stipe Matić, pratim Formulu 1. Da, pratim. U suštini, ja sam najviše pratio borilačke sportove. Tako da to je nešto što sam ja kao pratio, sad kad uleti nekad. Uglavnom su vezani sportovi za automobilizam i borilačke vještine i to je to. Ništa, manje ništa više. To je nešto što mi je interesantno. Znam nekad da gledam onaj zimi, onaj triatlon. Biatlon, kad puce idu na skijama. Ali bi bio dobar biatlon da idu bordovima. I da nose puške i kao, matori, ne mogu ništa da pogodim koliko sam cool, brat. Evo, Cicko je otišao, usro me, bukvalno usro me. Ljudi, neovlašćeni, vozi paket. Ne traje akcija do kraja, verujte mi, jako kratko traje akcija, znači što je ponuda vrhunska, skinite, postanite član, vozi aplikacije na putu, aplikacije pomoći na putu i izaberite neovlašćeni paket, nećete se pokajati. ML320 mišljenje, druže, klip snimili, pogledaj. Termostat na Seat Leonu 99. Jel se menja samo termostat ili termostat skućište, kako god želiš, mili. Treba li pomoć Used Car X? Saša Mitrović, veliki pozdrav, ovog gospodina ćemo dovesti u ovaj live da vam ispriča svoje životno iskustvo i prave priče o automobilima. Veliki pozdrav za Sašu Mitrovića. Lekić došao, Cicko, Panter, da se mazi po stomaku, da ga mlatne šapom kad se naljuti, taman isto kao svaki stomaklija. Ma jeste, nego se linja. Pardon. Evo ga na Idenom. Imam devojku za Micka, Cicka, da dogovorimo date. Može. Taman, ovo je, brate, ludak, da se smiri malo. E90, X-Drive, Mission 147, imamo klip. Šta je bolje po tebi? Grande Punto. Golf 7, 6 TDI, restyling, prešao 200, a što, obratiti pažnju.
Konkretno, jedan 6 TDI je platforma koju bi ja izbjegavao za polovnjaka. I pre bi uzimao 2-0 nego 1-6. Znaš što treba obratiti pažnju? Pošto su to već mlađi automobili, na održavanje, mili moji. Mi sad imamo jednu veliku prednost da nam ne treba majstor. I nema više onih trange-frange priča, već servisna kiga, bato moj, da mi vidimo šta se tu kvarilo, šta se tu održalo. I to je to. Ne, upropastio. Upropastio me, cicko. Što da sipam u Hondu, po tvom mišljenju, baš me zanima, budući da znam da ih voliš. Bardal. Jel čuješ kako cicko prede isto kao TU5 JP4? Golf 418 Turbo, kupuj. Koliko može iz 2.4 JTD motora se izvuče, a da je nešto u normalama? Pa ne. Ček. Kako možeš da postaviš pitanje koliko može da se izvuče iz motora, a da je nešto u normalama? Fabrika. Ako je fabrika, onda je u normalama. Ako izvlačiš bilo kakvo podizanje konjske snage, koje nije fabrički propisano, nema šta da očekuješ. Ja ne znam nijednog tunera koji daje garanciju na motoru da tunira 300 konja, kaže ovo će preživi. Takav se nije rodio. Guraj, brate, 300 konja pa da vidimo. Mislim, prijateljski ja ne bi ništa tu uradio. Apsolutno ništa. Polo 1.4 TDI, kupuj. Ja sam početnika. Pogledaj klip od petka, isti motor je u Foxu. Jel Fox bio? Škoda, da, to je to. Ajoj, brate, ajoj, vidi gde smo. Bojene, vidi gde smo. Golf 4, 1.9 TDI, za prvi auto početnik, uzeo bi 1.6, neki benzinac. Astra G1.8, kakav je motor, jeste li ga ikad otvarali? Ne, dobar je motor, Mirko crkom i termost, rekli. Za Peugeota, majstor je gas, prima leru, brzinu, neće da prima gas, trokira, ne znam. M52, B28, problem, sporo spušta obrtaje. Proveriti. Membrane, separator, unik para, sve sam redom proverio na mesto, još je to ostalo. Ili kad možeš da svratim. A, Kalkane, ti si, brate. Kalkane, aj piši na Instagram, me mračiš, brate, u live-u, brate. Mislio sam da je neko ozbiljan. A6, 3.0 TDI, kupuj. Pozdrav za Milomira Dančevića, Michelin Golf 4, rekli, pozdrav ekipi, kakve su CRD mašine u džipovima, Kompas, Patrio, da li moguće, nema benzinca, prostor vredi ili održavati, kupuj, vozi, vrhunske mašine. Inače, u džipu, u Patriotu, ta CRDI oznaka je zapravo 2.0 TDI pumpa dizna. Ne znam da li je neko to rekao. 316, kakav je motor, izbjegavati. Simo bio malo kod malog vraga u Njemačku. Moguće. Veliki servis za Fabiju, generacija 1-2. Okvirna cena, ne znam. Pozdrav za Smart Klub Srbija. Ljudi se dugo nisu javili, brate. 2.0 TDI trzne, secne. Na 2000 obrtaja, pa nastavi normalno. Pumpa, dizna, Bosch, BMM, oznaka motora. Proveriti štelovanje, ubrizgavanja, štelovanje dizni, preštelovati dizne, proveriti da li su otišle gumice. Doto goriva i grejače. Kako ti se sviđa auto, analizim projekat sa BMW-om, nisam ispratio, gledam domaće YouTubere, gledam šta radi ljudi, kad stignem, trenutno radimo tri projekta i ne mogu zaista da stignem, zaista ne mogu da stignem da pogledam to. Čim budem video, bacit ću neki komentar, mislim, generalno lepo radi čovek i podržavam rad, podržavam celu priču i što više imamo ljudi koji pričaju kvalitetno u kolima, to bolje. I što manje gasiranja, to bolje takođe. Đorđević, Nebojša donacija, hvala puno. Skapiruje brat da smo mrtvi kao, ali ne veze, poštujemo live. Moram napravimo majice za live. Live je svetinja. Jer, vrate, 2 godine nismo... Momenti kad preskočimo, ja mislim su zaista ono momenti kad kao, ajde. Live za DJ. Kako napreduje G-klasa, pozdrav za Bokija. Idemo polako.
Kaže... Pitnik za sljedeći live ćemo sam išao raditi. Jao, ljudi, koju ideju smo dobili za sljedeći live. A mnogo dobro, ovdje ćemo, ok. Ovdje, odmah. Ili tamo. Možemo i tamo, brate. Pa da. Jao, koliko će bude jako, brate. Baš će biti jako, jedva čekam. Crku mi termostat. Rekao sam ti, mili, možeš ceo, možeš, brate, samo deo. Nemoj se ljutiti. Hladna, radi normalno, Astra. Pa utihne i tako na svake 2-3 sekunde. Obrta isti. Čekaj. Opel Astra. Hladna, radi normalno. Pa utihne. I tako na svake 2-3 sekunde. A obrta je isti. Znači ona na 2-3 sekunde utihne. Znaš kako je? Više ma nisam živ. Više ja nisam kriv. Ako nem ti se, nem ti se. To su oni likovi pola, lik pola 8. mart. To su Vlado Gergijevi. Vlado Gergijevi. 607, 2008. restyling. Šta misliš o limuzini? Sve najlepše. Josip Petkovski, gdje si, brate, evo u studiju, gdje si ti, matori, šta radiš? Pravimo skup krajem augusta, bit ćeš obavešten, očekujemo te, hvala puno. Ali najveće što ovo radim, hvala puno svaki put. Gotovo je, Bojene, znaš? Bar kad dođu, bit ćemo naši. Razumeš me? Ne znam ili me razumeš, kad dođu, bit ćemo naši. Da. Kaže, Škoda Kamiq, kupuj, to je 1.5 benzin, BMW F20 diesel 200.000, da li se isplati privatno pitanje, pozdrav za ceo Split i sve koje nas gledaju odatle, smatram da se isplati, jako dobra limuzina. Lijepa ta gumica na ruci, ovo je od Marijane gumica, tako da ostala je kod mene. Koliki si višak od Golfa 2 do Golfa R32 Turbo? Koliko si visak od Golfa 2 do RTS 2 Turbo? Koliko želiš da budem. Zli jezici kažu da vozi up, majnuje bitcoine u pozadini u ovo vareno vreme, mušteri je na aparati. Lekiću. Majstere u leru prima gaz do kraja, u brzini trokira, stisnem kumplung, opet prima cela gaz, šta je? Proveriti kvačilo. Opel Astra, hladna, radi normalno, utihne i tako na svake 2-3 sekunde, ne znam. Bane, kaže Renault Twingo, Kets, 2005-a, 1.28 ventila motor, ima 243.000, ide ko zmaj i batu, moj prvi auto, top. Može li se popraviti motora koji je pukla svećica, upala u klip, jako teško, jako teško. 2.0 TDI, DSG, 6 brzina. Blinka PRDNS. Koliko je druga elektronika evra otprilike? Zvati rangonjač me, a pitati njega, imate broj kod nas na Instagramu. Kakve su kamere? Ne kup, top, top, top. Kupi Astru H. Šta preporučuješ za taksi? Da malo troši metan, bilo šta na metan. Evo još jedno pitanje, mišljenje o Adriju i njegovim projektima. Bukvalno ne prođe live da me ne pitate o Adriju, autoanalizi, jugu i ovaj, pitali. I Tomosu. Podržavam, poštujem, pratim. Koga boli kurac, šta ti misliš o tome? Pa pitaju ljudi, brate. Podržavam, poštujem, pratim. Sve najbolje. I sve najbolje. Podržavam, poštujem i pratim. Od srca. Samo manje gasiranja. To je sve, da ne ginu ljudi. Inače, podržavam, poštujem, pratim. Like. Đorđević, Nebojša, hvala puno na donaciji. 1.4 HDI neuništiv, samo za otvoren put je vezan za drvo. Slažem se. Alfa 159 kao polovnjak, odlična. Navara, zimi, hladno, čuju se ventili dok se ne zagreje, leti ne. Šta je problem, proveri gradaciju ulja. Nešto si mi smršao 10 kila. Radovan kaže, ko izlaže u štark, fizička lica, autosaloni, placevi, sviđutere. Kad pijemo na Belville, da pogledaš mog A5 Tiptronic 8 brzina. Jednog dana, iza nedelje. Da vidimo, mora preskočen da vas stignem. Mnogo pitanja, ima 200 ljudi.
Kako proveriti elektronsku servisnu knjižicu konkretno kod FAO-a? Neće da daju informacije ako nisi vlasnik auta i na placu iz uvoza. Kićarović. Ti znaš gde živimo. Ti znaš gde živimo. Tamo u Vagen, malo, lepa reč, gozdena vrata otvara. Vidi ko zove, Aca. Alo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, uživo ste u programu, izvolite, postavite pitanje. Dobroveče, poštovanje. Moje poštovanje, gospodine, kako mogu da vam pomognem? Mirko Rašić ovde. Mirko, poštovanje, samo jedna informacija. Treba mi ovaj auspuh 1. A šta ti treba? Auspuh. Što, brate, što, tvoj se pokvario? Obožavam te. Jel me čuješ? Da. Obožavam te. Obožavam te. Ovaj to je ne. Naći ćemo, gospodine, naći ćemo. Hvala vam puno. Trenutno ste među 200 ljudi koji su trenutno na live-u, pa moram da se posvetim i drugima, a vašem problemu ću se sutra posvetiti maksimalno. I dođite na sajam. Dođite na sajam, ljubim vas i pokrivam, što kaže Bojan Stevanović, ostanite mi crni i veliki. Ne crni, beli, ja sam beli. Dobro, nema veze. Ne. Ajde. Kao pirueta, prijatno. Veliki pozdrav za mog Aca i Mareta. Obožavam vas, ali bukvalno vas obožavam. Pozdrav iz Renja, Suzuki Vitara, 1.6 dizel ili 1.6 benzin, 1.6 benzin. Kakve su kamere? Vrhunske su, ali ne znam na koje misliš. Verovatno ove koje Vesić montirao vrhunske. Šta preporučaš za taksi da malo troši metan? E46-318D, kupuj. Preskočio sam bukvalno brdo pitanja. Pozdrav za, pozdrav za Ivana Žarkovića, moga brata i druga. Evo, brat, opet pita kakve su kamere. Pozdrav za Crnu Goru, sve koje nas gleda tamo. Šta ću dobiti kad skinem EGR na Golfu 1.4 TDI? 1.4 TDI bez EGR-a. 2.0 TDI, kad nije upaljena klima, čuje se struganje kao metal. Šta može biti remenica klima uređaja, klima kompresora? Ajde, vidimo dalje. Mora preskačem ova pitanja, neću stići sve. Mirkić, šta preporučuješ? Dobro. Jer ima franšiza prisutnih tamo, mislim, mehaničarske. Ne verujem. Nisam video, imam problem. Nakon gostovanja u live-ovima, svi koji me voze u kolima imaju nagon za dodavanjem gasa. Savet i iskustva, Ivan Lekić. Znači, nakon gostovanja u live-ovima, imam, svi koji me voze u kolima imaju nagon za dodavanje gasa. Savet i iskustva, ništa, mili. Samo se drži za onu ručku ovde i veži pojas. Kvačilo hvata pri dnu, teže ide u prvu i rikvarska je hladan. Da li znak? Da, treba menjati ceo set. Viđem na oglasima da ih ima bez plivućih zamajca. Postoje fabrički, da. To je bilo za Miljana Đurića. Koliko košta generalna benzin, CLK, isplati li se raditi motor? Uzmi drugi, ne isplati se. Honda Accord Type S. Šta misliš o modelu 2.4 motor? Snimat ćemo ga za recenziju, sve najbolje. Kad nije upaljena klima, čuje se strugena remenica, proveriti. Bate, promenili su mi neku EGR hlanjak na N47 u Toyota Versu, zaboravili da sipaju antifriz, izent i švicu, kao samo učenici rade. Kalkan pozdravlja, Kalkan je dogovoreno, ali u gradu gde živim nema metana, samo dizel i benzin. Uf. Pa nešto, 1.3 Multijet, 1.4 HDI. 1.3 Multijet. 1.3 Multijet. Šta ću? Dobro. Navara, kupovina. Bene kaže to. Pozdrav za Bijeljinu i sve koji nas gledaju tamo. Kad bi imao lajkova, koliko pitanja o lajku, bilo bi sjajno. Ajmo ljudi, lupite lajk, slažem se. Momak iz Šapca, šalje pozdravi, coki usta jezikom, intimno, dobro. Može li se ubaciti kakva varalica da ne prikazuje grešku kad se skine tempomat sa auta i izbacuje mi engine malfunction? Da ja znam, ne.
1.6 DCI sa lancem Meganu i Talismanu, dobri. Pozdrav za Mirke i Simu, Ilija, pozdrav za Iliju. Da vidimo... čekaj, da imamo. Peugeot partner, da. Na Nissan Avari 2.5 DCI, Gradac Julija 10.4, tako piše u knjizi što je došlo s autom. Dobro, ali gradacija automobila i motora zavisi od teritorije na kojoj se vozi. Što dalje implicira da na severnoj polulopti i na nekom severu severne polulopte nećeš imati istu gradaciju kao u Abu Dhabiju, Dubaju, u toplim mestima gde bi trebalo da imaš gušće ulje. Gde je hladno, to ide ređe ulje. Varalica za tempomat, to smo rešili. A ne, ja sam preskočio 50 pitanja. Dobro veče svima. Ja se izvinjam, ja sam preskočio 50 pitanja jer mi je bukvalno chat zatrokirao. Moj ćaća, da će peći janje kad budeš u Karlovcu, samo mu objasniš zašto 2.5 TDI u Audiju nije dobar. Dobar je kad se u njega uloži 2.500 €. Moka 4.4.1.4 turbo benzinac, više je ništa specijalno, u suštini dobar auto, ako je mala kilometraža, vozio bi ga 2-3 godine i to je to, Golf 5 ne uništi. Ibiza 6L 2005, 1.2, 12 ventila, Lambda sonde riknu na svaki 6 meseci, probao više marki Java, neko rešenje, izmeri kompresiju, vidi da nije problem sa motorom, isplati li se jer ti motori gore ventile. Na duže staze kupovina Alfa Mita sa 1.4 turbo benzinom, ne. 318.0085, jel se isplati uzeti auto od 6.500, prešao 270, pa, ja iskreno ne bi. Dobro večer, stigo nam je Vajpa u live, veliki pozdrav za Vajpu i za njegovu dragu majku. Nadam se da ste dobro, bujrum, ajte ko nas se gozbi. Zdravo i da je sve okej, da se niste umorili, što ima kako ste, veliki pozdrav od mene i mame. Veliki pozdrav za Vajpu i za cijelo Sarajevo koje nas gleda. Sajam polovnih automobila je tu, tako da krivo mi je što nisi bliže da dođeš da se družimo. RC, ako nađeš jači, bolji, mada i taj GTI sa 136 konja ide. Šta? Peugeot GTI, vidjet ćemo na sajmu. Ako znaš nešto, kakav je auto Fiat 500L, koja je motorizacija se najbolje pokazala sa najmanje kvarova 1.6 JTD, 1.6 Multijet. 2.0 deci Laguna, prolumpo, treći cilindar, šta misliš? Ne, 500L, 500L. JTD u 500L? Pa 1.6, multijet. Pa da. Jednom sam skidao kvačilo da ne menim... 1.3 to znam. Jednom sam skidao kvačilo da menjam plivić i zamajac. Lom. Dobroveče, Cicko. Planiram sutra otići videti Honda Civic 1.8 benzin, pouzdan auto s jeftinim održavanjem. Da li misliš da je to pametan izbor? Da, apsolutno. Snimili smo klipove o Hondi. Da. Troši 8 do 10 litara Peugeot 1.1206, dobro, to je potrošenje polovnog Peugeota. Kuga druge generacije, kupovina, Volvo V50 1.6 Drive u drugoj brzini, oko 30, čuje se oštar zvuk, ali samo kad ugasim auto i ostavim ga malo da odstoji. Nije mi Sima tu, ne znam. Rajko, pozdrav za Rajka, dobrog mog. Muscle Brain, hoćeš Honda Civic 2.2 do 4.000 €, evo ponude. Zna se šta je pravi GTI, tako je Desert Fox. Brate, onaj video Golf 416 što se izbačio posle par dana mi je Pašenog iz Minhena javlja da mu je prijatelj prvi vlasnik. Iste takve i prodaje 77, prije par dana mi stigla. Sa srećom, pa i sad ovo. Ovo sam čuo Nebojša je restoradak, je rekao liku. Sa srećom da nam je kupovina, Nebojša mu kaže. E, mislili smo, Adame, da vodimo Cicka na sajam na povodcu. Ali ne znam da li će biti druži ljubi. Daniel Dakić, tužan smajli. Šta sam preskočio, Dačo? Dačo, ako sam nešto preskočio, napiši. Daniele, napiši ako sam preskočio. Nemo da odlaziš, Neo. Stani, Neo. Zašto? Da li si ćoran, majke ti ga? Zdara, ne vidiš da kiša nam kad je pada. Golf 5, GTI, DSG, uvek. Šta misliš o Glo? Da li si probao vape? Koliko Glo aparata imaš? Konkretno Glo aparata imam 12 komada, čini mi se, do sada. Tako da, u svakom ćošku vreba Dragan Kojić Keba. Kad kažem GTI, mislim na najstariju kompaniju i fakira. Uuu, đubre, jedno lažnjivo. Ali ipak te volim, Desert Fox.
Dvalno deci prolupa na treći cilindar leteći dovrši prekinulo te nešto, pa ništa u suštini, ako može da se to reši sa samo skidanjem kartera i menjanjem letećih, top. Ako ne, generalno ne gine. Uf, uf, gledaj šta radi. Ej, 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 dobro, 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 dobro. Maj, jebe me i ti. Al me iskasapio, druže. Znaš kako mi iskasapio? Peugeot 206, TO5, JP4, mišljenje o motoru, konkretno auto, pozdrav za ekipu. Konkretno mišljenje o Peugeotu je fenomenalno. O motoru takođe. Spremi se na potrošnju 10 litara. I na vrlo zabavnu vožnju. Mišljenje za kolegu iz SRB, šta je ovo? Molegu iz SRB za Astro i GTC OPC Line. Top. Vrhunski. Evo, lajk od mene i palim na šljaku. Pozdrav momcovi, Ludi Milojko. Ludi Milojko. Kaže, Mirko, mogu za dobru cenu nabavim Audi A6 C6 30 TDI u full opremi. Koje je tvoje mišljenje o pouzdanosti automobilu? Kupuj. To je moje mišljenje. Probaj u petak, ja se pojavljam posle. Ajde ću probam. Hyundai i20 mišljenje vrhunsko. Hyundai i Kia su me oduševili kao polovnjaci. Obrata iskaču s 900 na 1000 kad se upali prvih 200 metara trza dok se vozi. Nakon to vide normalno ubrizgavanje, proveriti ubrizgavanje. Mirko, nabavi psa, mačke će te prodati za prvu bolju ponudu. Takav mi je život. Biće prilike buraz, voleo bih da se bliže se ispričamo nakon toga. Nakon toga kakvo meso, pita stara kad ćete više, cicko legenda. Lajpa, reci staroj, doćemo, nećemo prekršiti obećanje, doćemo u Sarajevo prvom prilikom. Zaista, Bojan i ja smo imali prošle godine neku ideju o neovlašćenom karavanu. Gdje bi posjećivali kolege iz svih gradova i usput svraćali i viđali se sa svima vama. To bi zahtevalo ceo mjesec. Da nas dvojica sednemo u neki interesantan auto. U suštini Golf 2 GTI. Mada bi mogli s dizelom. I da obiđemo sve vas. Ja bih voleo baš da se to ispuni. Jedino što me blokira trenutno je su obaveze prema poslu i prema privatnom životu. Cicku treba DPF koliko mačka da se pročisti bukvalno. Kad dođe taj moment samo za šiju i sklanja se sa strane uz čestitanje nove godine. Mirko, vozim Volkswagen i nikad nisam imao probleme. Znaš li u čemu je problem? Pozdrav sa Korčule. Autorecenzija, veliki pozdrav. Upravo to pričamo. Znači, nema problema. Grande Punto 1.4. Aleksandar Blagović, dobar izbor. Nedim, nemoj da ga voziš prvih 200 metara. Astra 1.6 Golf, 7.1.6 TDI Golf. U fabrici za multijet oznaka je MJT, što je logičnije, ne JTDM, tako je. Passat B6 kakav je za održavanje, isti kao Passat B7. Hyundai i21.2 2011. mišljenje. Ajde se vratimo. Passat B6 za održavanje. Snimili smo klip i emitovali smo ga početkom ove godine sa čuvenim bišketom, sa čuvenim perom deformerom. Tako da, pogledaj klip, ima na kanalu. Nisi ništa govorio koliko znam Đuli Quadrifoglio, nisam je nikada u ruke, nije prošla kroz ruke. Jesi li zadovoljan svojim YouTube uspehom do sada i podrškom fanova? Apsolutno jesam. Ali, apsolutno jesam. Apsolutno mi ne treba ni trending, niti brojim lajkove, niti brojim šerove, niti brojim bilo šta, niti pravim... Pravim, bukvalno, evo Boki kaže bacite lajk. Pravim sadržaj koji mi se sviđa i koji se nadam se sviđa vama. Imamo tri projekta ove godine od kojih ćemo se usrati od posla. Znači, šta bre ja pričam, bre, četiri projekta imamo ove godine. Brate, Multiplu smo uzeli kao projekat preko svih redova reda. Nismo hteli. Samo od Multiple ima 5 epizoda. Pa tu je mečka koja ide na detailing, pa tu je
drugi auto, pa tu je dolazi treći auto, pa muki. Mišljamo Golfu 5, imamo klip, Pera Perović, vrhunsko, čiponju Golfa 6. Može. Ispraće goste podizanjem kažiprsta, dočekuje laganim podizanjem obrva, gospodin, pre svega. Stanite, ljudi, Ivan Lekić. Kak? Uroše, jesi pročito? Ispraća goste podizanjem kažiprsta. Dočekuje laganim podizanjem obrva. Gospodin, pre svega. Brate, znaš da te obožavam, Lekiću. Ajde, se vratim ovdje. Da me ova sigmica lepo kadrira. Najbolje za početnika, Punto. Peugeot 207. Renault Clio. Toyota Yaris. Ajde. Šta još? Renault Twingo. Twingo. Polo. 206. Fox. 206. Rekao sam 207 kao. Pa dobro. Vada. Peugeot 307, CC, normalno benzin, variraju obrate i šta može bude problem? Sve i svašta, pogotovo što je Cabrio kupe. Pozdrav Mirko, sve najbolje mišljenje o... Uf, ba da. Gledaj gdje sam ja, Boki, pogledaj gdje sam. Vidi šta je pitanje. Inače, ja sam isti lik sa Audi 80 klub kanala. Jao, brate, što ne kažeš ranije, čoveče. Kakva je Astra J13 CDTi? Hvala za mišljenje odgore, Automotoholic Sombor. Uvijek, Daniele, brate, poprosti ako sam nešto preskočio, molim te. Zadnju destinaciju da uzmete kod mene i ne vraćajte se i boleo suvo. Brane, nikad nam nisi napisao gdje tačno, odakle tačno, gdje živiš tačno. Koji je benzinski za Lagunu? Pa, 1.6. A4B, 4.1 DTI, može uzimanje. Astra 1.7 CDTI, može. Hvala. Inače, dobro. Insignia 2.0 CDTI, bojke, imamo klip na tu temu. Gumice, pumpe za ulje. To je jako... Kreativna i dobra ideja, mada zahtjeva puno planiranje i najviše vremena što se tiče Golfa 1.6 dizel naspe, jeste ulje miriše za vama na uštipke gdje god da dođete i prođete, jeste je. I kjerovi grizu auspuh. Da li bi snimao Audi S8 D2? Da, naravno, Pavle, da, naravno. Bez razmišljenja. Za meni učeam Passatu 1.6 menjač i set kvače, čini se kvačilo mekše, naravno, mora da bude mekše. Zanima me da li je normalno to, pozdrav iz Frankfurta, uvek Dejane Dimitrijeviću, kad promiješ set kvačila, kvačilo mora da bude mekano zbog korpe. Zato inače Boki menjamo kvačilo. Golf 5, benzin upaljen, hladan obrta i kad krene da spušta počne brunda, nije mi tu sima, ne znam, a ovaj Miško je se učuto. B klasa kupuj. X-Drive novim BMW-ovima, koliko je neophodan? Pa taj X-Drive u startu, to meni platforma koja... Ponosno na Quattro. Ponosno na Firmatic. Quattro je mama za sve njih. Kaže Honda Civic EK 1.4 200 konja, dobre, to je top. X-Drive promašaj Audi, izmislio 4x4, X-Drive najgori do svih, tako je, oznaka MPI, Ram, Forest Run, bukvalno, bukvalno. Honda Accord 2.4, VTEC Mission, već smo rekli top. Da, pročitamo pitanja od članova kanala, jer ovako ne vredi, brate, pozdrav za Peru. Za počinjike samo Alfa 147, Desert Fox, pročitali. Ako je 147 za početnika, onda si ih ubio u život, brate. 109 konja, 18 kW limit za probnu, a ovo je 116. Tačno, samo nemoj 1.6, 16 ventila uzimaš za Twin Spark. Samo to nemoj. Bok je, kad će se objaviti super serije, evo krenu junija od klipova ništa, Mirka neću me pitam jer se on naobećavao do sada, klasičan mehaničar, čak ga i pop pročitao. Evo ja obećavao. Evo, Boki obećao, rekao je javno. Brane živi u Pertu, zapadna Australija, mala jedna državica, 4 puta veća od Francuske, s populacijom od 4 miliona ljudi, eto ukratko.
Kako ne bi znali da je Perč? Restorad, Mišljenju, SBC, 383 Stroker, 540 konja, Street Brawler, karburator. Slušaj me. Slušaj me. Slušaj me, mangupe, jedan. Sutra. Prvo, nemoj da si nas ispalio za motor da snimimo ovom narodu kako izgleda pravi američki muscle car. Drugo, nemoj da si me ispalio kao čoveka da dođem da ti pognem. Treće, nemoj da si ispalio za sajam. Četvrto, sutra ujutro kafa kod mene. Jel mnogo litar ulja ako se dolije na 10.000 benzinac? Nije, ostaja, nije. De majstere, reci ti meni za OM906 LA motor. Slušaj me bre, Adam, bre. Ako je sve dobro kao što majstori kažu, znam, kupujem, tako sam mislio, hvala. Sipaj mi vode, hvala. Getoven, Uroš Ašanin, sipa bi ti vode, Uroše, da nije sve u aparatu. Safran, može. Lions Heart, dobrodošao u neovlašćeni starter, odmah preskočio u neovlašćeni gold. John Wick, normalno je za M47 da malo drhti. Evo, meni na E90 tako i svima koje poznajem. Opusti se sa ručica. Da li kupiti Astru J17 CDTi? Da, naravno. Pozdrav. Kaže... Mazda 3, druge generacije, 1.6 benzin, Mišljenje, snimili klip, gledajte klipove, gledajte klipove, gledajte klipove. Ima istetoviran, gledajte klipove, gledajte klipove, gledajte klipove. Vrhunski auto, kupi, Lionheart, kupi. I evo za kraj, ljubi vas brat, poljubi me još jednom za kraj, dopusti mi da pamtim taj osjećaj. Kupio sam Swifta Sporta zbog tebe, top auto, Steva Mađija. Tako je, bre, Stevo, to si ti, bre, i treba to. Kad kažeš, preskače me, pa sad ću morati. Tako je, Lions Heart, iako sam ti odgovorio pre nego što si postavio ovaj komentar. Kupi tu Mazda i ne razmišljaj. Ko je po tebi najbolji A5 motor godište 3.0 dizel? Ima li ekskluzivni gosti ovog puta na sajmu? Da. Gdje ćeš više od nas trojice? Golf 4, 1.6, 6 centila ili 2.8 V6. Ljudi, u opisu ovog videoklipa imate vozi neovlašćeni paket. Vozi neovlašćeni paket pomoći na putu. Također, ono što je bitno jeste da znate da u vozi neovlašćenom paketu imate, pazi sad, spremi se da vam pročitam koje sve pogodnosti imate u ovom paketu. Teritorijalno pokriće. Grčka, Severna Makedonija, Bugarska, Crna Gora, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Albanija. Šlep vozila s prevozom putnika, manja popravka ili šlep do servisa, rad servisa, delovi, hotelski smještaj, nastavak putovanja u iznosu do 50 eura, a usluge u Republici Srbiji u slučaju kvara saobraćaja nezgode obezbeđena je usluga šlepanja na teritoriji prevozom svih putnika sa vozilima, iz vozila sa neograničenom kilometražom bez dodatnih troškova. Popravka manja na put, manja mehaničarska popravka na lokaciji gdje je zatražena usluga zamena punjenja akumulatora, popravka zamena gume, dopuna goriva na teritoriji Republike Srbije sa neograničenom kilometražom. Parking. U slučaju kvara i havarije vozilo obezbeđeno na parking bazi vozi partnera 48 sati. Ljudi! Znači, apsolutno vrhunski paket vozi. Neovlašćeni vozi paket. Imate ovdje u linku i na Instagramu. Nenad Stančević se javio. Kaže, laku noć, pozdrav za kamermana, pozdrav za dobrog našeg Nenada Stančića. Samo ti javim, vidiš lutku, stigla još jedna, nego je gola. Ne znam šta Uroš radi s njom. A brate, udarit će vam strajk zbog pornografije. Da, što kaže Boki, udarit će vam strajk. Stigle su još neke džidžabidže koje su vrhunski i fenomenalno. Stigla mi je Neo Tools, konačno. Pardon, grafitova, šrafilica sa futerom. Hvala ti, Nenade, hvala ti, konačno. Još je... Konačno. Pozdrav za Braneta Jačimovića, ako njega je druga vremenska zona, verovatno čovjek mora spavati ili da ide na posao. Nenadu Stančeviću ima da istetoviram ime i prezime čoveka. Zato što, verujte mi da neovlačeni ne bi izgledao ovako da nije određenih ljudi, među njima i Nenada Stančevića.
Kaže, 407 prava limuzina, ono full auto, 1.6 malo slab, slažem se, potpuno. Ide, nije da je vezan za drvo, ali 2.0 bi bio bolji izbor, mada imaš i klip snimio Mirko, potpuno tačno. Desert Fox 507 druge generacije, meni kida mnogo više. Slažem se, na onošnji paketi mogu kupiti auto do 1000 evra i bez brige mogu voziti, apsolutno. Astra H mišljenje, može. Što sam ja uopšte se vratio da čitam komentare kad sam krenuo da odjavljam live, Bojane? Zašto mi bre to govoriš? Ljudi, za kraj, imam pitanje. Ali morate mi odgovoriti iskreno sad. Ja, Lionheart, dobrodošao na ovlašćeni. A da, to sam već pročitao. Ima gore drugi, ima gore drugi. Opa, Lionheart, dobrodošao u Gold. Ajde na Viber grupu, imaš na objavi na YouTube kanalu za membre link do Viber grupe koja broji 105 članova, faktički 15-orica nas je tamo. Verovatno zato što se ja nisam javljao. Ali, sada pravimo live-ove za membere i pravit ćemo ih jako često da ja pričam sve stvari koje se dešavaju iza kamere. Pozdrav Dixi, izađeš iz Peugeota ko čovek, izađeš iz golfa pa sedneš na beton da ispraviš kičmu bez ljutnje, haha, sveža fora. Kaže... E, meni niko, ljudi u ovom streamu nije odgovorio kako ste vi, a mam bre, odgovorite mi za kraj. Napišite mi kako ste. Jel vas pita iko, brate, sve mene, kako ste, bre? Kako ste? Napišite mi kako ste. Podelite sa mnom neke stvari, pobogu. Ne tražim pare, ne tražim ništa. Recite mi samo kako ste. Samo to mi treba. Eto, ništa više. Vidi, Boki. Razumeš me? Gagozde. Gagozde. Jel jak je onaj bata? A i spremi se, tu bi mu pojam Đokice i ja da vidiš taj grupa. Samo gas od jutra do sutra, Bojan. Fortebine, Fortebine, kako ste? Top, hvala, Osoljen, pripremao, pospremao garažu za snimanje neko. Opa, bato. Rajko, dobro, bit će bolje, svi smo top. Da je bolje ne bi valjalo, sankam se po prašini. Evo, mučim se s matematikom. Malo stresno, ali bit će sve okej, samo plata da bude. Matija Fogadić kaže, top, bit će bolje svakom svoje muke najgore, Pavle, potpuno si uradi. Koliki sam neradnik i nije loše, kaže OXFB. Dobro, hvala na pitanju Desert Fox. Gagozde. Gubi vodu, pola litra, pogledan jedna gumica, znaš li više ništa o tome? Mora negde da curi, nek uradi test, zakači pritisak na dok je ugašen motor da vidi gde curi. Ali ostavlja, stavi bre karton ispod motora pa vidi ali curi. Ako ne, onda je u cilindrima. Astra H mišljenje, rekli smo da je top. Kako bi bilo depresivno, sve otišlo, plata ista, imao za auto, sad više nemam. Otišli za 2K. Odgovorio si mi na pitanje, ubedio me u kupovinu, tako da super. Super, bato moj. Ovaj, drago mi je, Muscle Brain. Koji je benzinski motor u Golfu 6.7.2.0 TSI? Kako smo, čuje se lanac na N47, John Wick. E, moje brate, napaćen. John je viče. A ja što sam ženi rekao da mi ponese cigare, a ona... Uzmi mi cigare kad kreneš. Važi. Hvala ti. Kaže... Nikako. Dobro. Super smo. Pozdrav za brate Miloš Glišić. Pozdrav za Glišu. Hvala, Borivoje. LED osvjetljenje za kabinu, svejedno je, Dragane. Hvala, brci, gospodini, za tebe s obzirom na podignutu ruku. A ne, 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 nije to to. On pokazuje meni, brate, da ovako, da pođem. Za... Da pođem. Kapa mi ulje. Kapa mi ulje, gde? Pa na Behaton. Čekaj, čekaj, ko stoji iza profila OXFB, brate? Če. Jako je mali krug ljudi koji zna za forum. Na Behanton. Koji ti je sledeći auto? Koji ti je prvi auto? A volao bi, danas razmišljam, volao bi, brate, vozim neki lep auto. Danas mi, krivo mi je zbog servisa. Razmišljam, volao bi, baš bi volao.
Voleo bi nešto, nemam pojma. Voleo bi, na primjer, ja sam uvijek maštao da vozim GTI-a. Nikad ga nisam. Dobio sam dvojku dizela. Nikad nisam. Ja nisam, taj sirotinski dream car nisam ispunio. Znaš, a kamoli kao odraslog čoveka, vikend, auto, ovo ono. Ja nikad nisam imao što je, na primjer, Uroš imao da vozim C2 VTS ovo ono. Ti znaš to, Uroš? Ja nikad za ceo svoj život to nisam imao, ne zajebavam se. Dobro, zato ti imaš to što sad imaš, a ja ne... Šta imam, mili? Imaš, brat. Šta imam? Ja pričam o kolima, ne pričam o drugim stvarima. Dobro, pa nema. Ja da sam imao, ja bi već imao taj auto, ali ti to ne razumeš. Ja da sam imao to koliko ti misliš, ja bi već imao taj auto. Ko ne lik što kaže, brate, ostavi cigare kao za 20 godina, skupit ćeš za kola. Evo, kaže, pa ja već imam kola, a pušim cigare. Za 30 godina skupiš za stan. Kaže, pa imam i za stan. Pa dobro, ništa onda, kao nema veze. Ali nisam nikad, to mi je krivo. Valjda će doći neko vreme. Kupio bi dvojku GTI-a, BMW-a, trojku, M3, neki... No, ne mora ni M3, nek bude, brate, neki E30. Može, brate, može. 3-2-3, jebem li ga. I, brate, stavio bi, znači... Golfa, dvojku, 3-2-3, E30 i šta bi još bilo lepo. Ja bih ga tri auta sad, brate. Šta tri auta? To je sad postalo kult, šutirali smo se s tim kolima, ti i ja kad smo bili u srednjoj školi. Matori su se šutirali s tim kolima, prodavali su se po 500 evra. I dvojke, i trojke. Vidiš da si... Baš mi krivo upačko, Matri. Dobro. Ja sam zaboravio da se live nije ugasio. Inflacija pojela planove. Zato ih popravioš i to je nešto. Popravio mi to je nešto, da. Hvala vam ljudi na pažnji za svako slovo pesmom. Završavamo druženje o... A noćas... Ako sluša, nek čuje bol. Trš, trš, trš u pjesmi koju pjevam njoj, samo njoj.